A ne možeš da ima oni sad... U Dejanovu si. Ne, ja bi volio u Dejanovu situaciju. Ne, nego se pravdaju. Da radi bilo šta samo da ne povređuje sebe. Hoće da se očiste, da prebace na mene, a da se ograde kvalitetno. Ne može. Razumiješ. Sam malo. Dejan je rekao da je malo previdio drugi deo, drugi vid manipulacije. Sad se to počeo pričati. Drugi vid manipulacije. Čekajte! Prvi vid manipulacije bio kada je rekla vidjet ćete vi njega za 10 za mjesec dana, 10 dana naći drugu. To sam rekla da je moja greška. A danas i sad si rekla drugu grešku gdje je rekla on sad neće da ima zbog toga i toga. Znači ona sad non stop traži neku situaciju gdje će mene da stavi u neki položaj, ne, da ima opravdanje, meni. Da ima opravdanje. Da ona hoće da ti budeš to crevo koje je čistilo tu terasu. Otprilike. I da me prebaci sa jedne na drugu stranu. Znači, aha, gledaj sad, bit će za 10 dana, neće biti ni sa kim da bi ispao žrtva. Pa šta sad ja? Jesam ja žrtva ili ću biti ili neću biti? To je ono navođenje na vodenicu da bi ona ispala i rekla, aha, jesam rekla ja šta on radi. Ja sam preljubni sa ti si osvetnik. Ja nisam osvetnik. Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Ja doću da se osvetim.